profesor Stefan Milenković, koji je meni uzor već godinama unazad, je zaista jako duhovit, što apsolutno nisam očekivala od tako sjajnog delinista kao što je on. Bez te duhovitosti časom ne bi bili ni blizu toliko sabrani. Iščekivanja iz ovogodišnjeg masterklasa su mi da prosto napredujem još više i da ovaj masterklas prođe još bolje nego prošli. Jedva čekam da ponovo vidim se i da ponovo radim sa mojim velikim uzorom Stefanom Milenkovićem.